S obzirom na godine koje imam, mnogo pamtim. O vama znam mnogo. Znam iz vremena Obilića, znam iz mnogih utakmica u kojima ste bili naš protivnik kao trener, ali vas u suštini pre svega znam kao čoveka iz fudbala i prijatelja Pirota Radničkog, Čeka Dragana, koga uvek pominjem, Miljana sam malo prepomenuo i tako dalje. Vi ste u ovoj Marijanovoj životnoj priči bili mentor. I ja znam iz Marijanovih priča, kad počne o fudbalu, on prvo pominje Miloljuba Ostojića. Čestitam i vama na odličnoj oceni koju je dobio Marijan Živković danas, diplomirajući i dobivši profi licencu. Pa ja sam srećan. Mislim da trener živi kroz igrače koje trenira i trenere kojima pomogne u životu da naprave uspešniju karijeru nego što je on bio. Ja mislim da je Živković neko ko će da prevaziđe svog učitelja, pa je zbog toga učitelj i srećan. Mislim da je meni bilo danas zadovoljstvo i ne samo što ja delim, to zadovoljstvo deli gospodin Miloš Miljanić, koji je ispred škole zadužen za ovu celu priču, koji je kroz ovaj dvogodišnji rad zajedno sa našim polaznicima, a i u saradnji sa Marijanom Živkovićem upoznao jednog talentovanog, vrednog, perspektivnog i već dobrog trenera. Tako da, kad sam ovde došao da zajednički branim Marijan i ja ovaj njegov rad, ja sam bio unapred zadovoljan, jer znam, ja sam u šali Marijanu rekao, ako uvedeš Radnički u drugu ligu, u našu prvu ligu, ti si za mene diplomirao, on je više nego toga uradio i ja mu držim fige i molim Miroćance da budu uz njega, da mu pomognu, jer mislim da kako je poznat po jednom treneru iz košarke, gospodinu Pešiću, može da jednog dana bude poznat i po jednom treneru iz fudbala, to je Marijan Živković. Ako smem da slobodno kažem, vi ste fudbalski otac Marijana Živkovića, bili ste mu trener, Marijan je bio kapiten kada je Obilić bio prvak države, pratili ste ga sve vreme i vaše ulaganje u Marijana Živkovića, evo, danas je konačno dobilo odličnu ocenu. Pa šta ja znam, ja na primjer sam s njim kao igrač, uslovno rečeno, po znacima navoda, ratovao. Ja sam teo da ga kao jednog talentovanog igrača usmerim da je ovo timska igra, da mora da daje maksimum, da mora stalno da daje to što ima kao talent. I da bude moje zadovoljstvo, uspeo sam u tome i mislio sam kakva je bila neviđena borba sa njim kao igračem u kome je on pobedio i ja zajedno s njim. Sada vidim jednog trenera u kome ne treba ja da se borim s njim. Čak meni druženje i svakodnevni razgovor i zajednički rad, jer on mi je u dva kluba, meni saradnik. Ja se obogaćujem družeći se sa Živkovićem, vidim da mladi donose još više ideja, imaju neka saznanja i mislim da će dokle god ja budem neko ko je u fudbal prisutan, ja ću imati jednog iskrenog i dobrog prijatelja i odličnog sagovornika kad je u pitanju fudbala. I Piroćanci će imati dobrog prijatelja. Mnogo vam hvala. Čestitam.